Neid. Pip, pip. Malo si bio, mislim, nepotrebno prost. Samo iskreno, ko ti direktno. Kaže, ko ti kaže? Ajmo dalje, kako prihvatiti starost? Imam 35. Čega 35? Radomire, antipatičan si, dobro, sa njim, sa tim se slažem. Jel bi ti mene oženio, evo, objektivno? Moji sam lud. Znate kako se Radomir javlja na moj telefon? Ja kažem, aj molim ti, javi se, ne znam čiji je broj. Halo, mhm. E pa da, ovde je sadašnji muž, god se tražiš. Pa nikad se ne znam s tobom. Nikola bi me oženio zato što dobro kuvam. Nikola zna da ceni dobro kuvam. Mislim da nije, o, da nije ovaj zauzet. E se dobro kuva, tu se dobro i ljubav čuva. Dobar dan, dragi mačići, dobrodošli na moj YouTube kanal. Ako vam je nekom igrom nesrećnog slučaja YouTube savjetovao i predložio ovaj moj kanal, onda mora da ste potpuno šiznuti ovaj, i da nešto s vama nije u redu, naročito ako imate ispod 25 godina. A ako ste tu zato što volite, onda dobrodošli. Počinje vlog koji se zove Q&A ili ti odgovori i pitanje, odnosno pitanje i odgovori, ću mene odgovori i pitanja i odgovori. Ekipa koja radi moj vlog se povećava iz dana u dan. Sa mnom su ovim redom. Dobro, i Hljaja i Radomir su od uvek tu, ali sa ove strane Nikola montažer, Lena Marinković, ćerka. I ćerka, najstroži kritičar, stilista. Šta je ona dođe? Zvocalo. Zvocalo. Mrgud. To prve. I šega komika. E, to je to. Ali volim. Vlado, Vlada, snimatelj jedan, laki tonac, Nebojša Jokić, to sam rekla, Kljaja je tu, pa je tu, Radomir je sad uzeo kameru, naravno, zato što dečaci vole da se igraju, i tu je Dimitrije, naš, ovaj, naše sve, a iza zida krije se Ivan Bukvić, reditelj, tako da ovi... Ovi vlogovi postaju sve skuplji za izdržati, a vi morate što više da ih gledate da bi mogla da platim sve ove ljude. Dakle, danas se igramo odgovore i pitanja, odnosno pitanja i odgovore. Kao i uvek, Kljaja mi je poslao screenshotove raznoraznih, ja nemam pojma o čemu se radi, sad ih prvi put otvaram. Važno je da meni Kljaja poslao ovo. Ti si potpuno budala. I tako. To, ne. Pa tako i kjak. Now and... E, može prva. Koliko ja volim slušati ovu ženu. Ne postoje emisija, intervju, ma sve gdje je ona gostovala, da nisam sa posebno pažnjom slušao. Siroti čovječ. Anđo sa greškom se zove. A isti je slučaj sa njenom muzikom. Vrlo posebna žena koja žena slušajući i čitajući komentare ljudi vidi se nije shvaćena na pravi način. Hvala ti što ponovo snimaš i što u današnjem vremenu imamo poslušati nešto pametno i zanimljivo. Svu sreću tebi i porodici. Također, baby. Kao što sam rekla u svom prvom vlogu povratničkom, koncentrisat ću se naravno uglavnom na vaše pozitivne komentare, zato što me oni motivišu, oni me zabavljaju. Mislim da u životu važno koncentrisati se na pozitivne stvari. Sve što je negativno, a konstruktivna kritika, naravno da ću u njoj razmisliti i prihvatiti, a sve što je bulažnjenje, prostakluk i krajnje neinteligentno drvljenje i mrso muđenje, naravno neću ni pročitati. Ajmo. Kaže Mici 90... A, ovo je Mici, čuvena Mici. Ovo se čekalo, Gocilin, dostala si na YouTube-u, pravo da ti kažem, još jednom od mojih najvernijih fanova. Pravo da ti kažem, pravo osveženje za prazniče dane, mnogo sam srećna što si se vratila na YouTube scenu, što se kaže, nisam se vratila na YouTube scenu, na YouTube scenu se vraća baka prasi ekipa, ja samo nastavljam da vam dosađujem. Čestitam na srebrnoj plaketi, zasluženo, srećem Božića, najdraža naša, uživaj sa porodicom, love you, love you tu, hvala ti puno, ajmo dalje. Ustani, kreni. Fala, da izvinete, kur... da si se setila, verovatno, pa sad onih emojija milijardu što se smeju. Sad nema više stajanja i ovako velikih pauza, snime češće, god su ljudi vole da gledaju tvoje vlogove. Malo si bio, mislim, nepotrebno prost. Samo iskreno, ko ti direktno. Kaže, ko ti kaže? Da kažemo hvala banani. Ali, da, hvala banani. Ali stvarno nekad...
čovek ne može da izrazi do kraja svoje mišljenje bez da sočno opsuje. Čitala sam negde da ljudi koji sočno psuju su emotivniji, srećniji i manje skloni srčanom udaru. Hello. Ajmo dalje. Kada god gledam tvoje vide, dobijem želju da njegujem lice jer si mi motivacija, inače si super. Sve što ima veze sa negom lica, anti-age medicinom možete da pitate, ja ću vam snimiti sve što je potrebno da znate da to nije nikakav bauk, ne treba vam da prodate bubreg da biste dobro izgledale, sve je okej. Okay. Mislim, ima nekih krema koje su malo skuplje, koje ne preporučujem, ali dobro, ajmo dalje. Zanima me šta misliš pod tim pravi muškarci, drago mi je što se vraćaš na YouTube. Kad mislim pravi muškarci, mislim muškarci koji nisu isfrustrirani iz bilo kog razloga. Muškarci koji, ne mislim muškarci u smislu seksualnog opredeljenja. Ima puno, mislim, homoseksualaca koji su od početka do kraja alfa muškarci i muškarci, zaista. Mislim, jedan ogroman broj. Kao što među heterom muškarcima imate jedan ogroman broj najobičnijih pičkica. To je... Deca, evo, kaže ona, nemoj da kaže tetkica. Dobro, nije, tetkica je, da. Je ovo je, eksplicitno je, zato što drugačije... Četiri. Da, ja ne znam kako drugačije nazvati muškarca koji se ne ponaša kao muškarac. Osim, kako je ono rekao? Pička je ponergan, pizda je karakter. Da, e, Rade Šerbeđija, film Variola Vera. Pička je polni organ, pizda je karakterna osobina. Da kažemo da je to ovo drugo. To je rekao Rada Šerbeđija, ja ga samo parafraziram. Ne ide. Pip, pip! Nema pip, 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 pip. Nećemo. Ajmo dalje. Kaže Danko Ekert, Darko Ekert. Goco, tvoja pojava i duhovita energija je nešto najlepše što može da se desi i vidi i sluša u životu. Pozdrav za tebi, tvog muža i vaše saradnike od mene, Darka iz Beograda, uniformisanog službe obezbeđenja. Zdravo, Darko, živ bio, veliki porasto. Hvala ti na svemu. Ajmo dalje. Kako prihvatiti starost? Imam 35. Čega 35? Godina. Godina u penziji jedinog. Nemojte da se smete. Ima ljudi koji stvarno ovako... ja vam se izvinjavam što vam se ovi idioti smeju. Moja ekipa cela. Najviše kljaja. Najviše kljaja. Imam kaže, pravo. Kaže, imam 35, osjećam se kao da mi je kraj života potrošeno, staro, propalo. Ovo je vrlo ozbiljna tema, uopšte nije smešno. I kad se ogledam, očajno se osjećam, ne mogu da prihvatim svoje prve bore sjede. Nikako se ne mogu zamisliti starom. Dobro, e ovako. Ako kad kažeš nije smešno. Pa nije smešno. A to je žena napisala. Žena je napisala. Pa ne bi sigurno muškarac napisao tako nešto. Molim, pa ja znam više muškaraca koji im smeta sjeda dlačica, poznajem neke koji kad vide sjedu dlačicu ili se mrča pojavila. Ko to je? Pa ima muškaraca takvi, šta ne poznaješ? Šta fali se jedim? Pa naravno da ne fali ništa. Evo ovako. Ovo je ozbiljna tema zato što poznajem mnogo žena koje zapravo i svoje frustracije od svojih godina mrze i mlade žene koje dobro izgledaju i starije žene koje dobro izgledaju, koje mrze sebe. Ovako. Pod broj 1, starost je privilegija. Kao što vidite danas, ostariti zdravo, ostariti sa zdravom pameću, ostariti u zdravlju zdravog tela i zdravog duha je ozbiljna privilegija. Prema tome, starost vam daje privilegiju da vas boli uvo. Starost vam daje zrelost, starost vam daje sigurnost u sebe. Ono što ja kao mlada žena nikad nisam imala, to je sigurnost u sebe. Nisam imala sigurnost u ono što radim, nisam imala sigurnost u svoj izgled. Sve mi je smetalo, smetalo mi što su mi noge kratke, što nemam uzak struk, što ne znam, mislim, što mi kosa nije drugačija, što nije kovrđava. To je budalaština. Prihvatite pakovanje koje imate, to je jedino koje imate i potrudite se da ga negujete, da ga čuvate, da mu date sve što mu je potrebno, vitamine, vodu, ljubav, redovan seks, redovnu negu, fizičku aktivnost, duhovno ispunjenje i nećete imati problema sa tim. Nijedan muškarac, zdrav, prav, normalan vam neće zameriti što imate bore, što imate sede, a ako ste puna života, ako volite život, ako volite sve oko sebe. Znači sve što dolazi iz svake od nas, iz svakog od nas zapravo, dolazi odavde i odavde.
Jer spoljašnjost se menja nenormalnom brzinom. Život tako brzo prođe, lepota, čvrste sise, čvrsto dupe, čvrsta koža, vilica koja stoji zategnuta, brzo prođe. A ono što vam zapravo uvek ostaje, to je sjaj u očima i ono što imate da ponudite kao svoju energiju kada uđete. Prema tome, na tome radite. I kada budete bili zadovoljni onim što vidite u svom ogledalu, ne u smislu fizičkog izgleda, nego sjaja u očima, tada će fizički izgled mnogo da se menja. Jer vaš fizički izgled zapravo je refleks onoga što osjećate unutra. Bilo je u trenutku mnogo smešno, zato što sa 35 godina je najgore što možete da se osjećate propalo, staro i loše. Kljajo, koliko si napunio? Za 2 meseca 50. Za 2 meseca čovjek puni 50 godina i izgleda i sija neverovatnom energijom. Ja punim 48 ove godine, hvala Bogu dragom, u zdravlju i zdrave pameti, i vrlo sam ponosna na svoje godine. I svesna sam toga da ne mogu da se takmičim u lepoti ili u visini guze ili čvrstoći kože ili zategnutosti lica sa devojkom od 25, sa samom sobom od 25, ali ovim godinama nema potrebe ni da se takmičim. U ovim godinama sam ušla u kategoriju legendi. A ona tek ulazi u najbolje i najinteresantnije godine. Zato smo se smijali. Upravo to. Znači, za svakog normalnog, zdravog, pravog muškarca vi ste u najboljim godinama. Zato što tek sada znate sve što treba da znate i zato što tek sad treba da volite sebe onako kako jeste. Inače, nickname je Marilyn Monroe. By the way, Marilyn Monroe je bila prelepa i kad je umrla, a ipak se samo ubila. Bila je nesrećnica do kraja života. Prelepa, seks simbol čovečanstva. Niko je nije zaboravio, ali je bila nesrećna. Znači, lepota ne znači skoro pa ništa. E, kaže, da li ti je palo možda na pamet da napraviš Survivor sa svojom porodicom na 2 nedelje? Ti u život je Šišmiš. Ne znam da li je muškarac i žena. Brate, meni svaki dan Survivor s njima. Kad sam u PMS-u, naročito mi je Survivor, čisto da znate. Ali, nije loša ideja. Imali smo ideju da odemo na kampovanje na Provalu. To je jedno jezerce blizu Bača, tamo gde je moj muž odrastao. Međutim, to nije pravi Survivor. Iskreno da budem, volio bih da stavim prvo svoju ćerku u te uslove, zato što Selena panično plaši insekata, zmija, guštera, a veroli ne, najviše se boji golubova. Prema tome, za nju je Survivor da je odvedem na trg Svetog Marka u Veneciji i to je Survivor najgori na svetu, tako da. Ajmo dalje. Ivan Džo, a kako bi bio vrh vlog da se na svaki 30 sekundi ne ubaci neko od ovih likova? Nisam mogao da završim do kraja, jako su mi antipatični. Za srca me ujeo. Radomire, antipatičan si. Dobro, sa tim se slažem. Kako se zove čovjek? Ivan Džo. Ivan Jo, vjerojatno se loži na Andriju Jo i Saru Jo. Ajde, čuti, ostavi, nemoj da ga slenderuješ. Ivane, ja se slažem s tobom, također mislim da je bilo previše ovih sporednih likova. Fuck you. Koji nisu tako važni kao ja. Hvala ti na sugestiji, prihvatit ćemo je. Ja ću prihvatiti ti, pošto ovo je moj vlog. Ne snimamo više vlog. Idemo u kući, gotovo za danas, hvala. I kaže Jelena 017, nervira me, nemam kanal koji emituje tvoju emisiju, također ni porodično ono što ste snimali, hoće li biti na još nekom programu, volio bih da gledam, pozdrav. K1 televizija je trenutno kablovski operator i nalazi se na MTS-ovom provideru, je li tako? Da, da. Može se gledati tako što skinete, ima nekoliko opcija za, mislim za smart telefon, za smart televizore, možete skinuti aplikaciju Telebox. Telebox, kao i za telefone? Kao i za telefone i na njima možete pratiti na preko Telebox. Potpuno besplatno? Potpuno besplatno možete pratiti K1 televiziju. K1 televizija iz ne znam kog razloga ne praktikuje da stavlja na YouTube naš reality i moju emisiju, nažalost, ali prosto ja sam njihovo lice, oni odlučuju o tome. Ja im savjetujem da možda ne bi bilo loše da pravimo neke specijale koji bi išli na nedeljnom nivou, ali kako bih rekla, ipak sam ja neko ko
radi za njihov program i oni odlučuju kako će taj program da izgleda. Toliko o tome, žao mi je što ne možete da gledate. Da to, a? A, dosta ti. Dosta mi. Pa da ne iritiramo Ivana više. Raša, kako ćeš spavaš? Samo ti kažem, čovjek je potpuno u pravu. Jeste, ja se izvinjavam. Ovaj nije mogao da se suzdrži uopšte. Ovaj je, znači, kenjao toliko... Uželao se vlogova. Uželao se kamere, uželao se popularnost i ono će preko mene da postane po... Pa jesu. Preko kreveta. Preko kreveta da postane popularan. Pa ja sam preko popularan. Tebi poznat. Žukela je. Kako ide ona pesma? Ja bit ću poznata. Ja bit ću poznata. Pa bit ćeš. Napravljeno poznata. Čekaj, a Radomir koji se javlja... Znate kako se Radomir javlja na moj telefon? Ja kažem, aj molim ti, javi se, ne znam čiji je broj. Halo. Mm-hmm. E pa da, ovde je sadašnji muž, god se traži. Pa nikad se ne znam s tobom. Kaži, kljavi. Jel bi ti mene oženio, evo, objektivno? Moći sam lud. Ajde što se švalerate, sad doće još i da ne, se da ženite. Da si slobodan, da si slobodan, da li bi me oženio? Pa nisam lud. Koji... Nikola bi me oženio zato što dobro kuvam. Nikola zna da ceni dobro kuvanje. Mislim da nije, da nije ovaj zauzet. Gde se dobro kuva, tu se dobro i ljubav čuva. To je ona kuvarica iznad šporeta ti okačio. Hvala vam puno za komentare i pitanja. Ovog puta Kljaja je izabrao neke uglavnom fine, osim što u jednom rekao lik da ga baš Kljaja i Radomir ovi likovi me nerviraju. Evo viš kako smo fair. Viš kako smo fair. Evo vidite šta je objektivnost na delu. Nadam se da ćemo imati prilike više da se družimo. Od sada vlogovi idu mnogo češće zato što ovaj čovjek ovde, zove se Nikola, ovaj može da ih montira, ne mora Radomir samo to mučenik više da radi, nego mi ovde svašta nešto snimamo, onda mi to uvalimo Nikoli, Nikola to izmontira, napravi od toga čudo i vi gledate moje budalaštine u jednom, kako bi rekla, divnom formatu, zove se YouTube vlog. Vidimo se u narednom vlogu, možda neku malo ozbiljniju temu. Nešto me ovih dana baš iniciralo da pričamo o odnosu medija prema ženama. Obzirom na to da mi se već smučilo o priči medija o nasilju nad ženama, samo poslovično i samo onda kada to može doneti veći broj čitalaca i klikova na... portalima, zapravo se time niko ozbiljno ne bavi, niko se ne bavi na način da stvarno suštinski štiti žene od nasilja svih vrsta. Tako da ću malo da pričamo o tome. Evo, Laki se već naježio, porasla su mu ovaj... Šiške. Da. Inače ima muškaraca koji tvrde da žene imaju mnogo veće prava od muškaraca. Do sledećeg viđenja, volim vas i ljubim. Mrki, to ću vam mrle. Dođi. Znači, Mrki, ele, evo da vas i Mrki pozdravi. Kao što vidite, Mrki je samo deblji i veći, isto kao i ja. sve vas volimo i ljubimo. Do sledećeg... Čekaj, Mrla, opusti se, što ti je, bro? Neću ti ništa. Šta mu je pa mačka, jebate? Šta ti je? Da ti neće izgovoriti. Da, ali znaš kako je koko opušteno. Dakle, do sledećeg viđenja, vidimo se u nekom novom vlogu sa nekim vašim novim pitanjima, nekim novim temama. Ljubim vas i volim. Subscribe. Ding, ding, i vidimo se sljedeće nedelje. Ćao. Cut!